i kao pravnik i kao čovjek. Da mislite da je normalno? Kao što sam pitao ono pošteno iskreno za tatu gospodina Stefanovića. Dakle, da li mislite da je u redu da potpišete neki sporazum, jeste nepovoljno, nisu nikad nisu strane baš potpuno u istim pozicijama pregovaračke, koji je nepovoljan po vas, strašno nepovoljan, da date Prištini nešto što nisu dobili 99. sa Clintonom, sa bombardovanjem, sa NATO agresijom, ni 2004. sa nisu prešli zapravo IBAR. Šta su dobili? Dobili su, pa ću da nabrajem. Ajde. Dobili su policiju koja funkcioniše na čitavoj teritoriju, koja ima Srba, naravno, ne proporcionalno. Srba, nego je 100%, pogotovo srpska na severu. Znači, integrisali ste naše policijske snage sa Prištinom. Faktički ste, oni sad im je šef, sedi u Prištini. Dali ste im telefonski broj, međutim, telefonski broj, nismo, vi znate, pa kako nisu dobili? Nisu to dobili. Jo, Bože, molim vas, ne. Znači, morate dobili. Listama ove fascikle, dobili su, gospodin Đukanić. Oni su dobili takozvanu geografsku, a, da, nisu država, pa nisu država. Pa nemojte, molim vas. Nije poštanski saobraćaj kao država, znači, oni se ne tretiraju kao država. Pa dobili su međunarodni telefonski broj. Dobili su kao geografski, geografska oblast, znači, nisu dobili državnu. Srbija je toliko velika, ima više geografskih oblasti. Slažem se ja s vama, ali vi ćete to sve jednog dana, ukoliko bi se to vratilo, potpuna suverenitet. Vi sećate se šta je bilo kada su pokušali Rosu da intervenišu tamo 2011. godine. Bile su barikade. Bile su barikade, morali su helikopterima da ispašavaju. A da li ste svesni, dozvolite vam kažem, samo ovo da čujete. Znam ja da niko nije nevin. Niko tu nije nevin, daleko od toga. Ja mislim, bio raj, pa on došao pakao. To je meni retorika koja se meni ne sviđa. Ali, realno, spašavali su ih helikopterima tamo sa Jarinja. Jer nisu mogli da prođu. Molili su da ih propuste nazad njihove službenike. A sada kad im padne na pamet, dođu i uhapse koga hoće. Marka Đurića su uvukli kao kriminalca tamo po ulicama Prištine i pravi selfije sa njim, selfirali se sa njim. Dakle, to se desilo u vreme ove vlasti. Zamislite, zvolite, neće se mnogo mešati, jako smo blizu kraja. Dakle, šta biste vi kao opozicioni poslanik, novinar, političar, građanin, šta biste vi rekli da je to radila, recimo, žuta, odnosno neka prethodna vlada, da je to dozvolila? Ne biste rekli da ste nesposobni, da treba da odstupe, da... U tom negde periodu tada, verovatno bi kritikovao zašto? Zato što oni tada, mi smo došli inače do Briselskog sporazuma tako što je neko vodio s njima pregovore i parcijalno nadležnost po nadležnost našu gubio. Potpisivo da gubimo nadležnost po nadležnost. To je tako bilo. I Šiptarima je to odgovaralo. Malo, malo pa izgubiš te granične prelazi. Malo, malo pa i Borko Stefanović to jako loše radi. Mi smo sve pogubili da vam pregovara. Došli ste naproti, mislim da je Borko za... Došli ste onda u situaciju... Došli ste u situaciju veoma problematičnu. Gde vam je neko zapretio, ukoliko vi ovde ne nađete rešenje, imat ćete sukob. Mi u taj sukob nismo mogli dođu. Znači, jednostavno, bili bismo obrisani. Znači, a šta da radite? Ajde onda nešto probaj da izdesuješ, kupiš neko vreme i kao što vidite, to nama ide sad na ruku. Danas to ide nama na ruku. Ajde se ne lažemo, Briselski sporazum je mrtav, to ne postoji više. Znači, niti ga danas iko primenjuje i to i oni kažu, a i mi to... Pa znam, ali mi smo dali što smo dali. Šta je bilo sa barikadama na mostu Mitrovića? Čekajte, ali je li oni prelaze na vamo ka nama sad? Pa pređu kad žele. Pa pređemo mi tamo da popijemo kafu, mislim, i prelazi Srbi i kupuju tamo u Južnoj Mitrovici. Ovde, oni da njima tako to dobro ide, ne bi oni vodili te takse. Ne bi oni radili to što... A ne pominjemo te takse, a ne pominjemo vojsku Kosova. Ali vojsku Kosova... Pa vi biste... Vojska Kosova nema veze sa Briselskim sporazumom. Nema, dobro, to su oni nima. Pa čekaj, nije to bio dovoljan razlog. Evo, takse i ta vojska. I šta da radimo? I Marko Đurić. I ono mrtvaranje Marka Đurić. I šta da radimo? Da imamo avijaciju, da ih bombardujemo. Nema da imate avijaciju. Pa evo, za početak da kažete da istupate iz Briselskog sporazuma. Ali, ljudi, vi morate da shvatite, ne smemo mi da damo nikakav povod. Zato što su oni čedo. Pa to i Nedić govorio. Ali oni su čedo tog zapada. I vi sad, ako date povod, vi ćete biti krivi, ima da popijete po nosu, a ovako ne mogu ništa da vam kažu, opet vi radite... Ako se predate, čekajte, ako uđe nasilje, nećete da se predate. Nećete da se predate, postoji uvek nešto što se kaže ono, malo sa strane rade. I kao što vidite, on jako donosi dobre benefite. To je vaš predsednik bivši, koji ste, rekao bih, neko ružno oterali. To mi sam nikad je rekao, kao zmija uz drvo, otprilike, to je njegov... Znate kako patrijarh Pavle često iz Evanđelja koristi onu sjajnu rečenicu da budemo bezazleni kao golubovi, mudri kao zmije. Prema tome, ajte da malo, da mi budemo jednom takvi... Ja mislim da niste ni bezazleni, ni mudri, ali sad sve jedno. Govorimo o političima. Ajte da probamo da budemo malo takvi. Mi smo ratove gotovo uvijek dobijali, za zelenim stolom smo sve gubili. Ajde da malo sad za zelenim stolom dobijemo, a da ne ratujemo. Pa ako je Briselski sporazum ono što smo dobili za zelenim stolom... Pa Briselski sporazum smo se zaključili da je sada mrtav.